U petak smo imali ispred stare robne kuće tradicionalnu manifestaciju koja se nekoliko puta godišnje održava u našem gradu, Bazar starih i umetničkih zanata. Dve dame koje su učestvovale na ovom bazaru su moje gošće, Ljubica Radovanović i Gordana Vujović. Dobar dan i dobro nam došla u emisiju. Dobar dan, hvala. Sada ćemo predstaviti njihov rad. Evo, naši gledalci će biti u prilici za nekoliko trenutaka da vide šta su one donele kod nas u studiju. Ovo je samo jedan deo od onoga čime se one bave. Ljubica, dekupaž, ako se ne varam. Kada ste počeli da se bavite dekupaž tehnikom? Pre dve godine, sasvim slučajno, tako što sam počela da kupujem od koleginicine ćerke na poslu saksije, koje su mi se izuzetno dopale, onda mi je ona i pokazala kako ona to radi. Ja krenula kući, kod mene odradila sve, ispoklanjala. Dosta toga i kad sam usavršila da sam bila sigurna da to može i nekom drugom da se svidi kome ne poznaje lično, onda sam krenula u prodaj. I za dve godine koliko je predmeta odrađeno ovom dekupaž tehnikom? Šta to znači dosta? Za mene je dosta s obzirom da radim sama i vrlo sporo radim i vrlo detaljno. Predzadovoljna sam. Znači, jako je lep osjećaj kada neko želi da ima nešto što ste vi napravili. Gordana, vi ste nam doneli ovde unikatnu keramiku, ako se ne varam. Pa hoćemo li nešto više da kažemo o ovim modelima koje vidimo ovde u studiju? Ja se bavim umetničkom keramikom, ne tipičnom grnčarskom na točku, već je sve rađeno deo po deo. Inspiraciju nalazim i u prirodi, tako da nalazim i vrlo interesantno lišće koje je oslikavam u tome svemu, tako da je svaki komad unikatan. Kao što ste rekli, to je samo deo toga. To je sve dva put pečeno, glazirano. Imaju od ukrasa, od novogodišnjeg programa, sad malo srculenca što su bila za... A recite mi, koliko se dugo vi bavite ovom umetnošću? Ja se ovim bavim 10 godina, ali živala sam u inostranstvu, a ovde sam oko godinu dana ovde se time bavim, tako da... Jel ste neka iskustva iz inostranstva primenili ovde? Jesam, naravno. Ste usavršili ovu potpunosti u inostranstvu? Pa ovde samo dolaze nove inspiracije, ali malo sam i tih njihovih motiva i tako. Bila sam u Skandinaviji, tako da ima tih Deda Mrazića, trolova i tako kućica na njihov način. Znači, nešto što je bilo lepo kod njih, vi ste primenili ovde kod nas. Ljubice, ja vidim ovde i tegle, i flaše, i ukrasne kutije, i originalne ovako poklone koji mogu biti lep dar dragim osobama. Pa ko se opredeli za kupovinu ovih, pa opet moram da kažem, unikata koje ste izradili? Za ovaj bazar ja moram samo nešto da dodam. Prvi put nisam sama radila. Radila sam sa svojom sestrom Vesnom Stanković. Ona je radila staklo i deo keramike. Drvo i staklo sam radila i keramiku sam radila, drugi deo ja. Divno iskustvo, s obzirom da prvi put oba dve u Šapcu izlažemo. Ja sam izlagala na strani nešto u Beogradu i u Koceljevi na sajmu Zimnice. Prvi put smo, znači, oba dve u Šapcu. Za ovakve poklone, za ovakvu vrstu poklona nema pravila. Znači, od starih baka do dece. Znači, svima su zanimljivi? Svima. Zanimljivi. Meni je izuzetno bilo drago na bazaru dečaci koji su se pojavljivali da kupe nešto svojim devojkama, pa im je bilo, ova srca su im bila prilično zanimljiva. Pa kako sada pitaju, pa su bila u 3 veličine i tako, svega ima. Gordana, ko su vaši kupci? Pa, moram reći, uglavnom žene i tako mlađe devojke. Mada muškarci dolaze i sviđa im se to sve i vrlo im je interesantno, ali ređe su kupci. A ove vaše originalne i unikatne predmete možemo da koristimo za... Kao zdele za voće, kao ja imam i ovale za služenje. Ja uobičavam da kažem svojim
kako bi se reklo mušterijama, morate da pustite mašti na volju. Može da služi za nakit, za kolače, za svašta nešto, za sveće, sapunčiće i tako. Koje boje dominiraju pre svega kada je vaša keramika u pitanju? U mojoj keramici ja najviše volim tople boje i narandžaste, žute, crvene, ali pojavi se malo tirkiza, plavog i tako. Uglavnom su neki topliji tonovi. Kako se snalazite, Ljubice, za kutije? Da li sami izrađujete kutije ili dobijate gotov proizvod, a onda taj neki svoj umetnički duh i talenat koji ste otkrili pre dve godine prenosite na... Kutije i kompletan repromaterijal kupujem uglavnom iz Užica i nešto iz Loznice i u Beogradu ima dosta ljudi koji rade taj repro. I divno je kad te ljude upoznate, nikad ih u životu ne vidite, čujete sa telefonom, ali imate priliku da uradite, naručite materijal. Ja sam tako iskustvo imala sa Radom Radulović iz Užica, gde čovek nije želeo da prihvati uplatu na račun dok meni paket nije stigao i dok ja to nisam raspakovala i videla da sam zadovoljna. Da li ste za ove dve godine, sad kada se vratite na početak, shvatili da ste mnogo toga postigli u životu, da ste napravili jedno lepo delo i jel postoji neki žal što možda ranije niste otkrili tu priču vezanu za dekupaž tehniku, da se i ranije bavite time? Pa, ja se dekupažom bavim zadnjih dve godine, ali sam uvek imala tu, iako sam ekonomista po struci, tu neku umetničku crtu. Završila sam klavir, muzičku školu, na primjer, ali jednostavno je život tekao tako da me je uvek vukao na drugu stranu. Vrlo malo vremena sam mogla da posvetim tom nekom svom hobiju, tom nekom svom umetničkom izražavanju. E sad, u situaciji sam da mi dete na fakultetu, da sam sa suprugom sama kući, imam slobodnog vremena i to posvećujem tome. Nađete li vi, Gordana, slobodno vreme za izradu ovih predmeta? To je u suštini kad vam je hobi nešto za opuštanje. Mene u suštini ta glina opušta i kad dobijem nekad inspiraciju, znam i po 8 sati da ne izađem iz atelja, a nekad mogu da danima ne uđem. Kada se dešava nekad onako da zgužvate, bacite sve, dignete ruke od svega? Pa dešava se ponekad ako mi nešto ne ide, ali uglavnom to kod umetnika ide tako, nekad se ujutru probudite, imate neku ideju i onda sednete i zaboravite na vreme. Mada ima tu porodica, deca, mora sve to da se postigne, ali uglavnom se nađe vreme. Naši gledalci su vidjeli čime se bavite i žele da vas kontaktiraju, kako to mogu da učine? Ja samo imam Facebook stranicu, ništa više. Recite kako mogu da vas kontaktiraju? Ljubica Radovanović, samo tako. Znači, ukucate Ljubica Radovanović, prepoznaćete verovatno čitavu ovu priču vezanu za dekupaž tehniku po fotografijama i kontakt sa Ljubicom i dobijete sve informacije, sve ono što vas interesuje, a što ja nisam pitao danas Ljubicu. A ima mnogo toga što nismo ispričali za ove dve godine koliko traje ta vaša umetnička priča. Gordana, vaša neka kontakt forma? Isto tako, Facebook stranica Goca Vujović. I možete me naći u Majoru, u Takovskoj 6. Drage dame, budite vi nama i dalje kreativne. Vidimo se mi na sledećem bazaru, a kada budete imali nešto da podelite sa našim gledalcima, uvek ste nam dobrodošli u nedelju popodne. E sad, pošto ste vi donijele poklone za naše gledalce, dakle, 341077 pokloni za gledalce koji se prve jave, a ja imam poklone iz Hedera Vita za moje gošće. Evo proizvoda ručne izrade Hedera Vita iz Loznice. Vam poklanja svoje proizvode. Inače, Hedera Vita se u Šapcu, odnosno njihovi proizvodi se mogu naći u parfimeriji Roma, u parfimeriji L i u zdravoj hrani Vivita. Više o Hederi Viti možete pronaći na sajtu Hedera Vita ili putem broja telefona 892-391. Hvala što ste bile moje gošće. Hvala.